Da, ja jesam ovu mladu damu predstavila kao neko ko dolazi ispred Evo Infokutka, ali ovog puta govorimo, to je samo zato da vidite koliko je svestrana, da vidite koliko mnogo toga radi i sve postiže i uvek je dobro raspoložena. Ali ja bih rekla da svi mladi ambasadori su negde sa takvim stavom životnim i to je ono što raduje i to je ono što inspiriše na kraju krajeva i zato jesu tu gde jesu, jesu to što jesu, a jedna od njih je i Snežana Andrić. Snežana, dobar dan, dobrodošla. Dobar dan i hvala puno na poziv. Negde ja bih da se vratim na taj osmijeh, pozitivni stav koji imate svi vi. Rekla bih da je, koliko se ja sećam, tvorac ideje o mladim ambasadorima je bio gospodin Hadži Redi, koji je čak i u svojim poznim godinama, jel tako, zadržao taj osmeh na licu i pozitivnu energiju i pozitivan stav u životu? Pa je zapravo zaista, Ivan Redi jeste nama drag, vrlo drag i važan prijatelj. Zapravo, mladi ambasadori su krenuli još početkom 2014. godine. Tada je Branko Krsmanović iz Bioskopa Kupina tada pokrenuo zapravo mlade ambasadore. I zaista, Hadži Ivan Redi nam se jeste pridružio i dan danas jeste tu sa nama i nekako nam pomaže da održimo i tu energiju, da radimo lepe i zanimljive projekte. Tako da jeste nam uvek nekako, kao što ste i vi rekli, u najvi zaista se trudimo da pričamo o pozitivnim stvarima i da nekako ohrabrimo i druge mlade ljude da se priključi i da oni veruju da mogu nešto da promene u svom okruženju. I sada, pre nego što krenemo na priču zbog koja će biti zapravo tema ovog našeg razgovora, koliko je teško istrajati u toj ideji u današnje vreme kad nemamo nešto mnogo pozitivnih tema i nemamo inspiraciju da pozitivno razmišljamo, mnogi mladi tako kažu. Gde to nalazite? Jeste vrlo teško, zaista, i nama u nekim trenucima dođemo do, kažemo, do tog nivoa, nemamo više energije, nemamo više motivacije da se dalje borimo, ali negde mislim, ja ću kažem, mogu da kažem lično iz svog iskustva, da zapravo pričat ćemo posle malo više o samoj kreni konferenciji. Ali meni kaže, hiljadu puta je u pripremi, sami mi godinu dana pripremamo, bude nam svega previše, onda kad dođe taj trenutak i kad mi vidimo na jednom mestu sve te mlade ljude, kad nam dođu svi ti predavači, kad pričamo sa njima šta oni rade u svojim zemljama, šta možemo zajedno dalje da radimo, kada se nove ideje rode, kada smo mi svi zajedno, to zapravo nas napuni nekom novom energijom da i ponovo naredne godine želimo da stvaramo nešto novo. Tako da meni iskreno, a verujem da svima ljudima i u mom okruženju, to jeste zapravo kada smo sa ljudima sa sličnim interesovanjima, sa sličnim razmišljenjima, koji upravo to pozitivno gledaju na stvari oko sebe, kada se mi udružimo i stvaramo i kreiramo neke nove ideje, to nam daje podstrek da idemo dalje. I to zapravo i jeste vaš cilj i vaša misija da stvarate nešto novo, pozitivno i da iz svega toga crpite snagu za još toga novog i pozitivnog. Kreni konferencija, spomenula si je, deveta godina zaredom, je li tako? I ono što je meni jako zanimljivo, konferencija kreativnih industrija. Koje su to kreativne industrije? Ono što mi, kažemo, okupljamo i predavače, a i učesnike, jesu oni koji, da kažemo, imaju iskustva u tim industrijama kao što su IT, arhitektura, dizajn, marketing, komunikacije, management. Zapravo to jeste srž kreativnih industrija i mi uvek to, kažemo, tražimo mlade, kreativne, inovativne ljude koji studiraju neke od ovih fakulteta ili imaju već nekog početnog iskustva, krenuli su da se bave time. Vrlo često polaznici konferencije budu i srednjoškolci koji također već imaju iskustvo u IT-u ili znaju već nešto su crtali, dizajnirali, stvarali. Tako da zaista svi kreativci koji vole da se izražavaju kroz neke od ovih kreativnih industrija jesu oni koji mi pozivamo da dođu na konferenciju i da rade sa iskusnim predavačima također iz ovih oblasti koji dolaze iz celog sveta. I sada u ovom momentu nas gledaju neki novi klinci koji možda do prošle godine, do prethodne konferencije nisu baš imali mnogo interesovanja za sve ovo ili nisu imali hrabrosti da se prijave. Hoćemo li da im sada pojasnimo šta je zapravo kreni konferencija, šta vi radite tamo? Zapravo na kreni konferenciji ona traje biće 1. i 2. decembra ovdje u Nišu i kroz ta dva dana oni će raditi sa međunarodnim ekspertima koji dolaze iz 7 zemalja. I to su eksperti, kao što smo rekli, iz ovih oblasti, ovih industrija. Oni će prvo čuti njihova predavanja, a onda kroz radionice raditi sa njima na razvoju svojih ideja.
Za ove godine tema konferencije jeste Reinventing Skills. Malo kada se to prevede, mi nemamo zapravo srpsku reč. Da, nemamo adekvatnu reč, da. Ali možemo da probamo da pojasnimo zapravo, s obzirom da ove godine Evropska godina veština, po uzoru na to smo hteli zapravo da pričamo o veštinama i o potrebama da se danas svi prilagođavamo tržištu i da non-stop učimo nešto novo da bismo bili zapošljivi. Jer sve što mi mislimo da smo i tokom obrazovanja i formalnog i neformalnog stekli neke veštine, one vrlo često mogu da budu neupotrebljive već sutra. Da, zastareva, da. Apsolutno. I zašto je važno da sada mi sve i u eri veštačke inteligencije znamo kako da komuniciramo sa tim mašinama i kako zapravo da im zadajemo zadatke, a i ono vrlo važno kako da u tom digitalnom svetu mi moramo stalno da unapređujemo naše komunikacijske i, da kažemo, meke veštine. I o tim veštinama pričat će i predavači na svim ovim konferencijama. A odakle oni dolaze? Oni dolaze iz Portugalije, Italije, Francuske, Austrije, iz SAD-a i, da li sam propustila, i Švedske. Tako, mislim, to su, kažem, već, da kažemo, standardne i zemlje i ambasade zapravo tih zemalja u Srbiji koji dovode predavače već svake godine, zaista tradicionalno na konferenciju. I mi već imamo razvijenu i saradnju i bazu tih predavača u ovim zemljama. Oni dolaze, bit će dva dana u Nišu i raditi sa polaznicima konferencije, kao što sam rekla, na razvoju njihovih nekih ideja. Veština, da. Veština i ideja. Imaćemo dva stage. Jedan će biti digitalni stage, drugi će biti, da kažemo, taj stage mekih ili soft veština. I birat će se po jedna pobednička ideja na svakom stage-u. Pravo učešće imaju, znači, i srednjoškolci i oni malo stariji, odnosno studenti. Kako se prijavljuju? Gde se prijavljuju? Da li je ograničen broj? Danas je krenuo, jel tako, konkurs, da kažemo, prijava za ovogodišnju konferenciju. Jeste. Mogu oni, ima sajt naš kreni.org, mogu na tom sajtu da nađu i samu aplikaciju za prijavu. Također tu mogu da nađu sve informacije i agendu, informacije o svim predavačima, da saznaju malo više, da su upoznaju sa samom konferencijom, ali ono što ste pomenuli, zapravo tu je taj aplikacioni formular. Online se prijavljuju, vrlo je jednostavna zaista prijava. Želimo samo da vidimo koje su to neke iskustva koje oni imaju do sada, jer kao što sam rekla, nije potrebno da oni budu bilo kakvi eksperti, ali zaista da imaju neka početna znanja. Da znaju o čemu se radi, je li tako? Jeste, da ne kreću baš od nule, da prosto imaju već neko iskustvo i važno nam je da to iskustvo podele sa nama. Do 20. novembra, kao što ste rekli, je otvorena prijava. Mi ćemo nakon toga, u naredna 2-3 dana nakon toga, mi ćemo izabrati polaznike. Birat ćemo negde maksimalno do 60 polaznika da bi bilo po 30 na jednom i na drugom stage-u, da može optimalno da se radi radioničarski i praktično sa predavačima. Gde će biti održane radionice? U hotelu Ambasador. Kao i prethodnih godina, je li tako? Jeste. U hotelu Ambasador je celokupan program. Krećemo 1. decembra kada ćemo imati master klas predavanja svih predavača koji dolaze i one će biti otvorena za sve zainteresovane, ne samo za polaznike konferencije, a onda nakon tih predavanja kreću radionice koje su isključivo za one koji su se prijavili za konferenciju. I kakve interesovanje bi bilo prethodnih godina? Uvijek je zaista veliko interesovanje. Mi imamo, s jedne strane, kažem, nama je i drago da se dobar deo njih uvek vraća. Svi već znaju šta je kreni konferencija, da kažem, u tim krugu je mladih, kreativnih ljudi. Tako da mnogo se oni često zaista i vraćaju i prethodne godine su učestvovali, pa dve godine pauziraju pa se vrate ponovo. Ili oni promovišu kod svojih drugara vršnjaka, već sad to zaista prenosi, onako što se kaže, s kolena na koleno. Jeste, jeste, apsolutno. Zaista uvek ima interesovanja, ali mi standardno i sa fakultetima u Nišu imamo divnu saradnju, tako da i mi studentima promovišemo tu priliku, njima vrlo važnu, da oni saznaju nešto, da čuju međunarodne iskustva i da prosto dobiju priliku da razrađuju neke svoje ideje. Mi znamo da smo nekada bili grad digitalne tehnologije, da kažemo, grad elektronike. Sada čini mi se da ima i dalje dosta IT stručnjaka. Nažalost, mnogi su se rasuli po svetu, ali pretpostavljam da imamo i dovoljno dizajnera, dovoljno onih koji se bave digitalnim marketingom, medijima. Gde je najveće interesovanje? Najveće interesovanje jeste za IT. I dalje smo, znači, i dalje smo tu što jeste možda i realno u odnosu na situaciju generalnu.
Ono što svakako se već se osjeća posljednjih godina, primat jeste i u tom komunikacijskom smislu, jer smo svi na kraju svesni da ako se sve to što radim, pričamo, ne iskomunicira na najbolje i interno, ali i eksterno prema ostalima, da zaista rezultat nije vidljiv. Tako da sve više zaista i te komunikacijske veštine dobijaju svoj primat. Zato kažem, mi smo uvek smo nekako i više išli u digitalnu sferu same konferencije. Onda od prošle godine smo krenuli, da kažemo, i tu malo ono soft skills veštine koje zapravo jesu to kako mi komuniciramo, kako sarađujemo sa drugima, kako razvijamo i nove odnose, nove saradnje, koliko je to važno, čime god da se sutradan svi ti mladi ljudi budu bavili. Tako da ima jednog i drugog, a ono što ste rekli, da, zaista mi jesmo imali, da kažemo, to nekad kao grad. Elektronike, uvijek smo bili ispred drugih kada je elektronika u pitanju. Jeste. I zaista postoji puno potencijali pametnih, sposobnih, vrednih, mladih ljudi. Samo ih treba nekako držati na okupu i stalno ih ohrabrivati. Jer tek onda, i to mi uvijek vidimo i kada nam dođu predavači iz inostranstva, tek onda vidimo koliko zapravo je svuda razvijeno i to tržište, koliko mi još uvijek trebamo mnogo da radimo da bismo stigli. Ali vi ste tu i hvala vam što ne demotivišete te mlade ljude da krenu, pa makar i kroz tu konferenciju kreni zapravo. Sada nešto razmišljam dok pričaš, kreni kreativna, niška radionica, a opet je negdje i podstrek da krenu, je li tako? Jeste li tako i došli do naziva? Jeste, kreni zapravo kreativni niš, da. Rekli ste, nova štanda biće proglašena po jedna najbolja ideja. Pretpostavljam da su predviđene i nagrade za najbolju ideju. Jeste. Pobednici sa oba stage-a ići će naredne godine na studijsko putovanje. To ćemo vidjeti, tek ćemo tada proglasiti koja je zemlja u pitanju zapravo, jer mladi ambasadori već imaju saradnju sa brojnim partnerima širom Evrope i vodit ćemo ih na neku konferenciju, program, projekat, prosto da oni mogu da dalje razvijaju svoju ideju sa vršnjacima iz inostranstva. Ali će saznati gde putuju 2. decembra. To je onako super neizvesnost. Ko pobedi ide negde gde ne znam, ali saznaću. Negde gde je lepo i poučno, gde ću dosta toga naučiti. Hvala puno, Snežana, na ovom razgovoru. Vidjet ćemo se u svakom slučaju. Još jednom da kažemo, kreni.org. Od danas do 20. novembra prijava, a 1. i 2. decembra konferencija. Srednjoškolci, pretpostavljam, završnih godina i studenti do kraja školovanja ili kako to ide, do koje godine starosti? Nemamo, pa stavili smo kao mladi, mi nemamo, znači oni mogu i da završe studij, da su krenuli već sa poslom, znači prosto da imaju iskustva, ako neko ima već i dovoljno iskustva, kažem imamo 30 i nešto godinama, puno iskustva, ali želi dalje da se edukuje, to je sasvim zaista ok, znači nismo ograničeni na sistem obrazovanja. Prosto ono što nama jeste važno da kada se prijavljate da imate neko početno iskustvo, a onda ćemo mi zaista na osnovu prijavljenih i interesovanja izabrati polaznike. Hvala još jednom na razgovoru, a nakon ove priče idemo na našu redovnu rubriku iz sasvim drugog ugla. Milena Vidojković i priča o nekoj od tema koje možda nismo primetili u brzini svakodnevnog života, a zavrednjuje našu pažnju.